Tako je. Ma ko je? Ja sam. Alija. Majko. Majko. Alija. Ilija, sin. Čije si toliko dugo? Misla majka da je i tebe izgubila. Nisi ni jednog izgubila. I njega ćemo naći. Dijete moje. Sunce moje, blago majici danas pod ovijek. Ti vidim oči. Navukla mi se nekakva džavolja mrena. Ne vidim ništa na daljinu. Stalno mi nekakva mušca igra pred oči. Trebalo je da ideš kod doktora. Sve sam se nadala. Kog doktora? Nije meni ništa. Dobro je meni. Moraš na operaciju. Kakva crna operacija. Neće rabinu žuči. Sve ću ja to da sredim. I da skineš tu mrenu i da popraviš zube. Alija! O, sretne oči što te vide. Šućura lahu, dođe. Hikmeta, pristavi kahu. Trči, neđe, zajmi. Nemamo samljevene, ajde. Sad ću ja. Jesi li mi gladan duše ti? Viđaš li Amru? Jok, ja, Boga mi. I šta bi s njom? Udade li se? Za Safeta. Kog Safeta? Onog. Onog... Ja. Direktorica u Mostaru u gimnaziji. Bajrica kaže da je crna limuzina vozi. Troje rodila. Bog da je vidi. Majko. Što mi ne kaze? Što mi ne reče? Pa da i tebe izgubim. Otišao bi ni glavu ne bi okrenuo. Sve je rabija što je moglo da se izgubi, izgubila. Samo si mi ti bi ostao. Ti i niko drugi. Ima na ovom bijelom dunjaluku stvari o kojima moraš vječito ćutat. Bolje je. Manje bole. A kad bole, baš bole. To ti i ja najbolje znam. Znamo. Vlahinja. Dana nema da na nju ne pomislim. Na sve ove godine. E da, majka, nikom.